Moje veliko zadovoljstvo je, evo, posle dužeg vremena, sa nama je ponovo gospođa Nena, radiestezista, i opet ćemo da pričamo o energiji. Gospođa Nena, hvala vam puno što ste izdvojili malo vremena da se družimo i da pričamo. Hvala vama što ste me pozvali. Nema na čemu. Kažite mi smo prošli put najavili veliku promenu energije u gradu Beogradu i šire. Sad ja kao laik, ali eto, neko ko osjeća te energetske promjene, rekao bi da, boga mi se, ovo u zadnjih, koliko već ima se, nismo videli 2 godine, da se dosta toga promenilo. Jeste. Dosta se toga promenilo. Promenilo se, ide na bolje. Sve je više ljudi koji strče, sve je više ljudi koji nisu zaglavljeni u jednom, onako, kako bih rekla, u jednoj kutiji da misle isto. Sve je više ljudi koji se bude, sve je više ljudi koji shvataju da mogu ono što žele. To je ono što sam pričala prošli put, znači ta 2012. godina je moment kad smo mi kad je naša svest na takvom nivou da možemo da budemo drugačiji, da možemo da stvaramo svet onakav kakav želimo. I naravno, dosta vremena je od tada prošlo i polako se vide sve te promene, osjećaju se sve te promene. Naravno, ovu priču o kojoj mi pričamo i ove promene o kojima mi pričamo ne mogu svi da razumeju, ne zato što je neko glup ili već ne znam šta. Bitno je samo na kojoj smo vibraciji, i duhovno, i intelektualno, odnosno da li smo na tim višim ili na tim nižim vibracijama. Ako si na višoj vibraciji, ti možeš da čuješ onu nižu vibraciju, možeš da je osetiš, možeš da razgovaraš s njom, ali neko ko je na nižoj vibraciji, teško da može da razume ono o čemu priča neko ko je na višoj vibraciji. Ali kažem, to naravno ne znači da je neko glup, da je neko da neko nešto ne razume. Ali kad pričamo o nečemu, taj neko ko sluša, on treba da rezonira sa svim tim. Da bi mogao da razume, da bi mogao da možda nešto nauči, da bi mogao da se nađe, recimo, u toj priči, da ga ta priča podstakne da nešto uradi sa sobom. Sve više ljudi radi na sebi, što je negde jako dobro. Pričate o vibracijama, šta znači to, niža, viša, kako se, moram da ne kažem, kako se postaje niže ili iz niže se prelazi u višu ili kako? Pa vrlo je jednostavno, znači, kada imate neke osjećaje krivice, kada imate osjećaj kad nekog ne zavidite, kad ste na nekog ljuti, kad... Znači, sve te emocije koje su niže, oni vas drže na toj nižoj vibraciji. Kad želite nekome da se osvetite iz nebitno kog razloga, on vas drži na nižoj vibraciji. Kada se očistite od tih loših vibracija, kada ne zavidite nekome ko, recimo, nešto ima što biste vi želeli, nego se radujete tome, onda li jednostavno vaša vibracija raste. Jednostavno čistite sebe od tih loših emocija, samim tim podiže vam se energija, podiže vam se vibracija i naravno dešavaju vam se i vidite oko sebe samo dobre stvari, lepe stvari. A kako je moguće ovo današnje vreme kad, ne znam, živimo u tom nekom materialističkom svetu i ne znam, on nosi bolji telefon ili, ne znam, bolju garderobu, vozi bolja kola. Kako je moguće izbjeći to jednostavno? Kako naterati sebe ili kako dotirati sebe u tome da čovjek ne bude zavidan ili da ne bude... Pa, znači, samo raditi na sebi. Znači, zašto bih ja nekom zavidjela što ima bolji telefon od mene? Ja, inače, odnos prema telefonu je ovako stvar koja ti treba da bi se javio, da bi poslao poruku, da bi nešto video ili tako nešto. Ne vidim nijedan jedini razlog zašto bi ja nekom zavidjela što on ima bolji telefon. Ja, lično. Ali toga ima jako puno, baš zato što smo okrenuti materijalno. Znači, cela naša priča i sve što se dešava oko nas je materijalno. A u suštini nije materijalno. Sve je energija. Znači, sve je počelo od energije. I energija je ta koja
koja nas podiže, energija je ta koja stvara to materijalno. Imate onu stalno, često onu priču šta misliš što će ti se desiti, o tome smo i prošli put spominjali. Treba da poželiš, ali pazi šta želiš, možda će ti se ostvariti. Sve to stvari energije. Ako ti je, što ti je energija čista, tvoja, lična, vibriraš na nekim višim, imaš tu neku višu vibraciju. I onda ti ne treba materijalno. Ljudi recimo misle da ako dobijem dobar telefon, ja ću biti srećen. Ne, ne treba ti dobar telefon da bi bio srećen. Ne treba ti ništa materijalno da bi bio srećen. Iako to malo čudno zvuči, znači to sad u ovom svetu u kome se nalazimo. Pročitali ste vi, ja sam pročitala onaj jedan tekst koji ste mi poslali, koji je zaista jako lepo jednu stvar objasnio šta se desilo te 2012. godine kad je naša svest već na tom nivou da možemo da stvaramo svet onako kakav želimo, da živimo u jednoj drugoj dimenziji. Od tog momenta, od te 2012. da živimo u jednoj drugoj dimenziji koja će nas totalno promeniti, koja nas već jako menja. Neki ljudi koji su se na neki način spremili za to neko novo doba, osjećaju sve te promene i na sebi i na ljudima oko sebe. I da, u tom tekstu jako lepo kaže, postoje sada, kako smo znači prešli kroz recimo taj portal, kako ga oni nazivaju, kapiju, ja, gde je kompletna zemlja prešla znači na onu stranu, kako bih rekli, postoji jedna vrsta ljudi koja će ići na jednu stranu i vrsta ljudi koja će ići na drugu stranu. Ta jedna vrsta ljudi će i dalje želeti materijalno i dalje će biti ljubomorna i dalje će imati zavist i dalje će pokušavati da napravi više verujući da je sreća u tom da ima kuću, stan, kola, milione dolara ili već ne znam šta. I druga vrsta ljudi koja se probudila i koja veruje u energiju, koja shvata šta je energija i koja shvata da ono što poželi može i da ostvari. Jer smo sad u toj nekoj novoj dimenziji gde onog momenta kada kažeš želim to, ti odmah to i dobiješ. Samo je pitanje kako to vidiš. Ne znam da li sam bila malo jasna, nisam očigledno. Pa ne, zato što mislim da se razumeli, da pojasnimo. To ne znači sad recimo da kažem evo ja želim ne znam sladoled i da će se stvori ruci sladoled. Naravno. To je banalizacija. Naravno. Ali mislim da pričamo na energijskom nivou, da je jednostavno da sve je energija, a mi previše energije pretečemo u novac. I novac je taj prenosnik u stvari, da tako kažem. Jeste. Nosi određenu dozu energije sa sobom. Da. I ako mi poželimo da imamo puno novca, to će se negde nama ostvariti, ali postoji s druge strane se javiti energetski deficit koji će to kompenzovati, da tako kažem, i onda ćemo izgubiti mnogo više nego što ćemo zapravo dobiti. Naravno, naravno. Ako sam dobro razumio. Jeste, da je jeste, to baš to otprilike. Znači, zaista nećemo ono sad reći, ja sad želim da odletim na mesec, neće se to naravno desiti, ali da pređem jednu vremensku barijeru, da možda zagledam, mi ćemo uskoro, zaista uskoro moći da vidimo i tu novu dimenziju. Mi smo, znači, bili u ovom trodimenzionalnom svetu, sad vrlo skoro, znači, neki ljudi će osjetiti tu možda četvrtu dimenziju i sve ostale dimenzije. I sad, nekoliko puta ste spomenuli jedan termin, a to je stvaramo svet kakav želimo. Jasno. Da li je moguće da mi zaista želimo ovakav svet kakav je sad u ovom trenutku? Znači, ja bih se jednom reči opisao grozom. Sigurno ga ne želimo kao takav i on je naravno produkt svega onoga što se izdešavalo mnogo godina ranije, ali stvaramo svet kakav želimo, znači polazimo od tog nekog internog sveta, znači onog kako ja želim da budem i sve više će ljudi biti ti koji će znači u tom novom svetu
videti ljubav, koji će to na ovom svetu videti poštovanje, videti osmehe, videti zaista pravu sreću koja nije vezana za telefon, milion dolara ili sve ostalo. Jednostavno ćemo uspeti za neko izvesno vreme zaista da napravimo svet kakav želimo. Ovo je sada svet koji nismo naravno želeli i u ovom svetu koji je se sad trenutno takav, ostaće ti ta jedna vrsta ljudi koja će ostati u tom zatvorenom delu, na tim nižim vibracijama koje će i dalje osjećati zavist, ljubomoru, želju za osvetom, želju za ratom, za svim takvim stvarima. Ja recimo ako zaista ne želim nešto ružno da vidim, ja se neću naći na mestu gde se dešava nešto ružno. Jer ja to ne želim da vidim, ja želim da vidim nešto lepo. Ja se neću naći na tom mestu. To je ta mogućnost kad ste na nekim možda, kad ste na nekim višim energijama, da birate šta ćete da vidite i šta ćete da osetite. Zapravo, hoćete da kažete da recimo primjer iz svakodnevice. Da nama sav sunovrat počinje onoga trenutka kada nas medija u udarnim vestima bombarduju sa, ne znam, ovaj ubio onoga, silovao, uradio i nešto grozno. Jeste. Iako statistički zaista nema toliko više zločaja nego što je bilo ili silovanja ili bilo čega. A prestali smo da pričamo o lepim stvarima, ne znam, o pobedi nekih umetnika, O naučnika mladim i tako dalje, o naučnicima, da. mladima generalno. Da. Da li to znači da zapravo neko svesno radi na tome da ljudi ostanu zarobljeni na toj niže To sigurno, to vibraciji? sigurno, jer naravno ovo odgovara, takvim ljudima možeš da vladaš. Najlakše je vladati ljudima koji osjećaju ljubomoru, koji osjećaju. Sve te niske emocije koje imaju, najlakše možeš vladati takvim ljudima. Tako da, očigledno da tom nekom odgovara. Šta god to znači, to je taj deo koji nestaje. Jer je sve više ljudi koji se budi, sve više ljudi, ja kažem, ja sam prošle godine recimo bila na nekom sistematskom pregledu i onda ono kao prođeš to vamo tamo nešto i onda dođeš kod lekara koji treba tamo nešto da ti jel, napiše da li si bolestan, nisi bolestan. Bila sam sigurna da će biti sve okej, naravno bilo je sve okej, onda u jednom momentu u tom razgovoru sa tim lekarem, on meni kaže, a COVID? Kaže, vakcine i to, kao, pa rekao, ja baš i nešto ne razmišljam o tome. Jer ako počnete da razmišljate o tome, Neil Donald Walsh u svojoj knjizi Razgovori s Bogom, recimo, Bog mu kaže u jednom momentu, ja sam vam dao ljubav, a vi ste izmislili strah. Strah je ono što tebe blokira, ono što tebe vuče u te niže vibracije. I najčešće ti se i desi ono čega se najviše i plašiš. Znači, u tim nekim višim vibracijama, u tom nekom novom dobu, u tom nekom, nekoj novoj dimenziji neće postojati strah. U onom tekstu se jako lepo objašnjena razlika između svega toga. Znači, ako ti, znači, kompletne te medije sada napraviš tako da ovamo te bombarduju zato što je rat je tamo, bit će sigurno treći svetski rat, ovamo te bombarduju parovima, ovim nekim zadrugama, nekim realitima gde ne mogu ni da pričam, jel? Bombardujete crnom hronikom, ovaj ubio ovoga, devojka skočila s mosta, ovo ono, šta ti kad sve to čuješ i kad sve to pročitaš, o čemu možeš da razmišljaš? Jednostavno da tebi nema života i da će se uskoro nešto užasno loše desiti tebi, naravno da će ti se desiti. Ali ako to ne slušaš, ako čitaš knjige, ako izađeš, sad već možemo naravno da izađemo, izađeš s nekim koga voliš na ručak, na večer, izađeš u prirodu, živiš sa prirodom, dodiruješ list, dodiruješ, sedneš na travu, uživaš, slušaš ptice, odmah ćeš se drugačije osjećati. I odmah će ti vibracije naravno porasti. Naravno, kad je neko na visokoj vibraciji, mislim, vibracija nije stalno ista. Ona može naravno i da se spusti i da se podigne, sve to, ali je naše razmišljanje to koje će nas držati na višoj vibraciji. Misao je ta koja postaje jako bitna.
Spomenuli ste prirodu. Koliko je priroda bitna za, da tako kažem, energetsku dopunu i za uopšte? Najbitnije, najbitnije živeti sa prirodom, znači otići na neku poljanu, da videti nebo, videti oblake, držati ruke ovako podignute, da ti greje sunce, to je stvarno nešto najlepše što može. Onda si u skladu sa svim, u skladu si sa svemirom, u skladu si sa čim god hoćeš. I to je jedan od načina kako da dopuniš i da očistiš samog A sebe. šta mi da radimo sve do Beograda? Evo, prisustujemo da Beograd koji se nekad ponosio time da smo jedan od najzelenijih gradova bili sve vreme na Evropi. Vidimo ove skotove koji su posekli, koji nemilice i neštedimice seku drva, drveće koji zalivaju sve betonom. Vidimo da se po Srbiji generalno seče Jest. drveće. Šta da se radi? Šta da radimo? Mislim, ja lično osjećam da ovaj grad jednostavno sve više i više pada i da on prosto, ne verujem da će u skorije vreme biti pogodan za bilo kakav normalan život, jer jednostavno ptica nema. Ja sam se pre neki dan obradovao kad sam vidio par vrabaca koje nisam vidio, ne znam, godinama. Ja sam pre neko veče sedela na splavu Viva, znači bilo negde 6-7 sati, onako bilo kao malo zatvoreno, ono već kako to ide. I jednom se pojavio jedan vrabac koji ovako skakuta, to je bilo predivno. Zaista vidjeti tog vrabca i naravno nikoga nije dirao, on je došao, prošetao i izašao. Ja jako volim reku i to sam već milion puta rekla i volim da budem na reci i meni reka jako smiruje i pomaže. Pa jedino šta možemo bar preko vikenda da pobegnemo negde, da odemo negde, ali i ovo će se očistiti, ali za sve ovo treba vremena. Samo ne možemo da očekujemo da će se to desiti danas za 6 minuta, sledećeg četvrtka ili već ne znam ja šta. Znači, zaista za sve treba da ima dovoljno vremena, ali opet je to sve zavisi od ljudi. Neće se ovaj grad promeniti ako i dalje ostanu ljudi koji će da budu na tim nižim vibracijama, ako švaba tralala više niže vibracije, ali nema veze. Znači ti ljudi koji rade to što rade, uništavaju grad da bi pokazali svoju moć, verovatno. Da bi pokazali koliko su bitni i važni, verovatno. Znači, kad budu počeli ljudi da se bude, znači ovi obični, jednostavni ljudi, kad budu izlazili, onda će i ovaj grad biti realni, samo treba jako puno vremena, ali bit će. A Verujem u da li to. bi pomoglo da recimo svako sa svoje strane, na svojoj terasi, na prozoru, posadi neku biječicu, da jednostavno neki mali vrt onako u saksiji, Naravno, naravno, sad bar da. ima tih, ne znam, rasada, ali tako, pa ne znam, malo bosiljka, malo lavande, bit će vam lepše, teraće muve, teraće Jest. komarce, i Da. Jeste, naravno da bi bilo lepše sad. Pitanje je sad. Najčešće su terase prepune raznoraznih stvari koje su za bacanje. Pa onda tu kao stoje nešto čekaju. Zaista je tužno vidjeti. I masa terasa je zatvorena. Ljudi kao da nešto je zatvore. Ali bi naravno bilo potrebno, trebalo bi da ljudi tako malo više misle o tim zelenim stvarima i o prirodi i da malo tu prirodu unesu u svoje kuće. Ja recimo gledam tamo gde ja živim, ima jako puno privatnih kuća, poprilično onako velike kuće sa velikim dvorištima. Čak jedna kuća ovako preko puta mene ima onako veliki bazen. Meni je fascinantno, ja kad bi recimo živjela u jednoj takvoj kući, leti kad je lepo vreme, čak i zimi, nema veze, ali leti kad je lepo vreme, ne bi vjerojatno ulazila u kuću. Tu nigde nikog nema, oni su svi po kućama. Ogromno dvorište, da se pohvališ da imaš veliko dvorište, šta ne razumem. Tu ljudi nigde nema, oni su po kućama, taj bazen ima vodu. Jedan put tu recimo 5-6 dana vidim neko se izbrčka tu i to je kao cela priča, ne razumem. Malo je van grada, kažu da taj deo gde sam ja Višnjica, ima tu neku ružu vetrova, nešto, neko ludilo otprilike, zaista je malo bolji vazduh nego ovde u gradu, imaš jako puno, kažem, eto ti kuće sa tim, ljudi sede u kućama, meni je to onako
Fascinantno. Izađite, ljudi, bar to malo što imate te trave i toga, da uživate u tome, ali dobro, polako, i to će se smiriti. Evo, moramo da se dotaknemo Trećeg svetskog rata, spomenuli ste ga malo pre, koji se već dešava uveliko ili će se desiti, sad sve zavisi kako gledamo. Kako će ovi odnosi, evo ja sad gledam, meni je zanimljivo, prvo smo od nekritičke rusofilije, polako sad dolazimo, pa smo onda u nekom neutralno da je sad polako kreće ta rusofobija. Vidim da se spremaju za... Da. Koliko to utiče na nas i koliko je to... da li možemo nekako, kako da kažem, da se odupremo tome ili... Kako te se treba postaviti u toj situaciji kada vidimo da prosto... Da li ima neki rat smisla? Ovaj nema puno... bar na način kako stvari pa, sad stvari. U principu negde nijedan rat nema nekog naročitog smisla, sem želje za ubijanjem nekog drugog čoveka, ali ovo mislim da je moralo negde da se desi, jer nekako je ta tenzija bila u svetu onako baš... Negde ovde meni onako liči na pokazivanje šta ko koliko može, koliko je ko jak, koliko ko sme, koliko ko da ja krenem, da vidim da li ti smeš da kreneš. No, meni liči na to kao ispitivanje nekog tu kao terena, gde neko će da pokaže jaču snagu, neku slabiju, neko će da priča, neko će da... Ja u principu jako malo pratim taj deo, jer Treći svetski rat, ljudi kada kažu Treći svetski rat, to njima verovatno prva asocijacija je Drugi i Prvi svetski rat, gde su se ubijali, gde Ovaj treći svetski rat traje već jako dugo i ovo je otprilike nešto što je moralo da pukne i mislim da će ovo da... Aj sad bolje da... ne bih previše o tome pričala. Mislim da je ovo nešto što je moralo da se desi, da će... Biće to završeno onako kako treba i na kraju će sve biti čisto. Ovo je sada čišćenje. Kao što je onda ono kad se desilo sa koronom, ono kad se pojavila korona, pa kad smo bili zatvoreni, otprilike bila je ona priča svaki 100 godina priroda se sama obnavlja, napravi nešto da bi se obnavljala. Tako da i svi ti ratovi, svi ti sukobi, jednostavno, čisti se. Biće to sve dobro. Pa dobro, kad to tako kažete, ali gledamo da u suštini ta najgori gnoj ostaje. Nekako mi se čini da u svakom ratu strada ona sirotinja i onaj koje najmanje krije za to što se dešava i u suštini nema dodira sa svime time, ali prosto dok ovaj ološ nekako mi se čini da pretiče. Pa to možda samo tako izgleda, ali to... Biće to okej. Okay. Ne bih preterano ulazila u tu analizu, u smislu zaista opet treba jako puno vremena, jer i sve to što ostaje i to što loše ostaje, to će polako da nestaje. Jeste, kažem, možda malo deluje da pričam ko Švaba tralala jednu to istu rečenicu, ali zaista to će tako biti. I bit će bolje i živećemo u stvarno jednom jako lepom svetu i imat ćemo tu sreću. Ono što je najinteresantnije, mi smo došli ovde, ima ta recimo neka teorija koja je meni onako vrlo bliska, mi kad smo došli ovde, mi sve znamo. Svako od nas zna. Svo znanje imamo. Ali problem u tome što nemamo iskustva. I onda smo došli recimo na zemlju da čemu znanja ako zaista nemaš iskustva. Tako da, mi sve znamo. Svi mi negde znamo šta će biti i kako će biti. Samo je pitanje koliko opet slušamo sebe i koliko čujemo sebe. Ne znam da li se sećate onog, jednom sam vam pričala ono eksperiment sa kvizovima. Kada slušate ovoga koji postavlja pitanje, pa imate ono pod A, B, C i D, tačno po glasu tog nekog, po načinu na koji izgovara, možete tačno da vidite koji je pravi odgovor. Zato što odgovor zna on, znate ga i vi. Iako u momentu kada pročitate, kažete ne, ovo nisam učio u školi ili na ovom času nisam bio i ovo ne znam šta je. Ali možete da
da provalite koji je pravi odgovor. Sećate se, znači, ovaj, te priče. I to je zaista tako. Svi mi znamo šta će biti. Da li će biti treći svetski rat, koji jeste, traje, ko će pobediti, više nije bitno ko će pobediti. Bitno je da ostanemo živi i da napravimo svet kako želimo. Znači, to je poenta cele priče. Koliko će da traje, šta ostaje, kako, mi to sve znamo. Samo je pitanje, a i zato, samo i onda je samo pitanje koliko čujemo sebe. Koliko ono unutra čujemo šta nam kaže. Zato ja ne volim pretjerano da pričam, jer delo je kao, kad pričam o tome, kad pričam ono što ja znam i ono što ja osjećam, delo je kao da sam ja sad tu kao Baba Vanga, pa neko predviđenja, neku, malo to delo je tako i onda ne bi, ne volim pretjerano da se u to ovaj, upuštam. A kažete mi, ako sam vas dobro razumeo, to što kažete, viša zona vibracije i tako dalje, ta ljubav, nekako mi to sve deluje da se treba vratiti veri, da je vera zapravo ključ cele priče. Ja ne znam da li, kažem, možete recimo veru pogledati kao jednu vrstu stranke, što nije naravno, da se razumemo. Ono što vera kaže je ljubav, je poštovanje. Ne sveti se onome ko ti učini nešto loše. Znači, sve ono što je dobro propagira vera. Znači, ako se zaista vratiš tim pravim vrednostima, vraćaš se i toj veri. Sad, što će neko da tu veru shvati isključivo da veruje u Boga i da tog Boga vidi onako kako on želi, kako ga on u svojim mislima vidi. Meni je vera nešto, vera znači u tu energiju, vera da postoji ta vrhovna energija. Neki, kažem, zovu Bog, neki zovu, budizam nije ne ova religija, neki zovu Allahom, kako god ga zoveš, vrhovna energija postoji, mi smo od nje krenuli i njoj se vraćamo. I ta energija je čista, ona je nama došla čista. Mi je prljamo. Ako se vratimo to i ako pronađemo tu svoju čistu energiju u sebi, vratit ćemo se onim pravim vrednostima. Sad ja moram postaviti pitanje koje neće biti pretjerano popularno, ali je meni vrlo logično. Da li to znači da je u suštini za nas ovog podneblja najbolje da se vratimo onom izvornom svetosavlju? Ne ovom danas nakaradnom koje ne, ne, to nešto, da. Daleko od toga što treba, nego upravo onoj vezi između stare vere, naše izvorne vere, ja? I moderne, odnosno osnovnog hrišćanstva, to je bila ta spona svetoselje. Da li nam je jedini izlaz, tako kažem, da probamo da živimo kako su ono što se kaže živeli naši stari, da se vraćamo u tom izvornom obliku, da... Pa jeste, naravno da jeste, jer kažem, naši stari su živjeli s prirodom, naši stari su učili od prirode, naši stari su poštovali prirodu, poštovali su zemlju koja ih je hranila, poštovali su ljude oko sebe, pomagali jedni drugima, voleli se. Nije tu bilo toliko ovih ružnih emocija. One su počele... Nije bilo psovki, psovki su bile... Često se na nekim forumima raspravljam, pa citiraju neke filmove i tako reko, gdje ste vi normalni, pa ne znam, u to vreme to nije smelo da se radi, nije se psovalo kao danas. Naravno, još posebno one psovke kojima se izgovara reč Bog, to je onda već onako bilo nešto. Znači, nije toga bilo. Živelo se po jednom baš... Po onome što je u stvari najvažnije, ljubav, poštovanje, to i jeste ono što treba da nam ostane. E sad, živimo u vremenu, plašim se, nadolazećeg nacizma i neke mračne ideologije koje ide se sa tim. I polako vidimo sve više tih nekih mračnih simbola po Beogradu. Mi smo pričali onda kada su rađeni rituali prošle godine, ona igra oko kola, oko spomenika noću i tako dalje.
i uopšte svi ti noćni rituali jednostavno. Mi sad vidimo da se više ne krije, prosto da se rade neki satanistički rituali sa Beogradom. Može li se kako boriti protiv toga ili to opet? Pa, vidite, krilo se, ne krilo se, to postoji, pa postoji. Ja kažem, onoj, u moje vreme se, recimo, gej populaciji nije pričalo ovako kako se to danas priča, ali smo svi znali ko to jeste, ko nije, znači nije bilo, znači isto tako su se i ranije radili ti rituali, sad se, znači, to su oni posljednji trzaji onih loših ljudi, tih loših masa koje treba da nesu, ovo su posljednji trzaji, da ti sad pokažem, da kad se neko osili, onda vrlo se trudi da pokaže koliko je silan, koliko smatra da na taj način treba da ima poštovanje, da bi izaziva strah, da bi imao poštovanje. Ali, to nije to ništa tako strašno. Se samo trude, ali... Pa dobro, da li onda treba zapravo dati neku poruku ljudima? Mi to stalno pričamo, ne idite tamo gde... Šta ćete noću, mislim, ono... Kakve su to igranke, ne znam, ono, kad zađe sunce, kad... Kakve su to... Naravno da treba reći ljudima nemojte ići na tamo, ali taj neko... Da li je moguće spasiti neko ko ne želi da se spasi, mislim, prosto... Onako ne želi, onako je na nekoj viskoj vibraciji, prvo... Na koji način bi ja tom nekom trebalo da objasnim da je to što mu neko podgreva te neke loše emocije, što ga neko uvlači u te neke crne misli, u tu želju da dominira, da neko gubije, da nekom napravi nešto zlo. Kako bih ja njemu to objasnila kad je on na takvoj vibraciji da to ne treba? To je jako teško, on mene ne čuje. Ja kažem, pa i ono prošli put kad smo imali, ono kad smo pričali o svemu onome, pa smo posle gledali onako, onaj komentar je bio isto jedan jako ružan ovaj komentar, koji u stvari samo pokazao ko je taj neko ko je to napisao. Ja tu nisam osetila ništa loše, ja se nisam osetila ništa loše, ja se nisam videla u toj priči, on je ispričao to o sebi. Tako da, taj neko koji je na toj nekoj nižoj vibraciji, koji želi da bude blizak sa ljudima koji će raditi te rituale, jer će onda on biti poštovan, jer će on onda dobiti nešto, ne mogu ja da ga, ne ja kao ja, nego znači neko ko je na tom nekoj višoj vibraciji, da ga preobratim. On mora sam da se probudi. Ja mogu da mu ispričam i da mu kažem, na šta, to ti ne valja stvarno, ali... Neće me čuti. Ne može da me čuje. Znači, taj neko mora sam da se probudi. Ili će nestati. Znači, ta grupa ljudi koja je na tim lošim vibracijama, koja želi sve ono loše, koja pravi sve ovo loše, ona je u jednoj ogromnoj ovakvoj kutiji. I ona će ostati u toj kutiji. I dalje neće, ta će se kutija sve više smanjivati. A sve više će ljudi biti sa ove druge strane koji će graditi život koji žele. Da li, šta znači graditi život kako žele? Ja recimo želim da živim u nekoj kućici, ne znam, na nekom imanju, na nečemu, ja ću to sebi da uspem da ostvarim. Neću razmišljati o tome da li meni treba 100.000 evra da bi ja kupila kuću, da bi kupila imanje, da bi ovo, da bi ono. Znači, neću o tim stvarima razmišljati, samo ću poželjeti i to će biti. Neko drugi će imati želju da živi u jednom malom stanu sa jednom terasicom koja će da gleda na Dunav, na reku, nebitno, na obalu, na more, na bilo šta. Znači, svako će graditi onako kako on želi, bit će život onako kakav on želi. Ali ćemo poštovati. Ja poštujem to što taj neko, kako bih rekla, vuče ljude da igraju noću neko kolo. Ja nisam u toj priči. Ja to ne vidim. Ja ne vidim sebe u tome. Oni sebe vide, to je okej, to je njihovo. Ja vidim sebe u nekoj drugoj priči, u kojoj oni verovatno ne vide. Ne vide sebe. Malo deluje kao da po sistemu baš mi briga, oni tamo su tamo, ja sam sad kao ovde, ja sam sad kao
Nije tako. To samo tako možda deluje. Svako ima pravo na svoj izbor. Moj izbor je da ne vidim ništa loše. Čak i u ljudima koji su onako na prvi pogled, kako bih rekla, i besni i ljuti, opet tražim da vidim nešto drugo. Zašto su oni takvi? Ako uopšte hoću da se bavim nekim, jel? Zašto je on takav? Zašto to? Šta je to mu se loše desilo? Kako mu pomoći da izađe iz toga? Jer uništava sam sebe. Ali ako on želi da i dalje uništava sam, ja mu to, ja to ne mogu ništa. Ne ja kao ja, nego uopšte mislim na ljude koji te stvari malo drugačije glede. Ne mogu mu ništa. On mene ne čuje. On mene ne čuje kad ja, sad neko ko igra tako noću i sad izigrava tamo neku crnu magiju i sad priziva ne znam ni ja već više čega, i ja njemu kažem nemoj to da radiš, to je loše po tebe. Prva njegova misao će verovatno biti ova ljubomorna, zato što nije u ovom kolu. Verovatno, pretpostavljam. Znači, neće moj čuti reči onako kako sam ih ja izgovorila, nego će ih čuti onako kako on želi da ih čuje. A ja ću njega čuti, ja ću videti da je on tužan, nesrećan, da ima problem ovaj ili da ima problem onaj. I negde će mi biti krivo što ne mogu da mu pomognem, ali nemam potrebe da se trošim. Ako već znam da me ne čuje. Ne znam, sam bila... Bili ste. A kažete mi, koliko sam shvatio, jako je bitno da imamo sposobnost da obnovimo pozitivnu energiju, da se jednostavno ne prepuštamo i da nekako, kako da kažem, čuvamo tu energiju za sebe, da ne damo da nam je neko uzme, da nam je neko potroši, da... Pa kako bih rekla da je potroši, znači mi imamo tu mogućnost da obnavljamo energiju i ja kako sam počela da se bavim radiestezijom davne godine, u tome je moj otac uvukao jer se on time jako bavio. I kako se baviš tom radiestezijom i jednostavno obnavljaš svoju energiju i podižeš je. E sad, što se ovog slučaja tiče, zaista ima ljudi koji, zovu ih energetskim vampirima, koji jako vole da vam izvlače energiju, ali postoje razno razne tehnike kako se od toga zaštititi. A ako odeš opet pričam o tom nekom višem nivou, ti već imaš toliko, ti zračiš sa toliko puno energije da ne može niko da ti je uzme. Jer ti već iz sebe izbija ti iz sebe, u sebi, svojim razmišljanjima, svojim mislima stvaraš tu energiju i ne može niko toliko da ti je uzme. Naprotiv, ti se možda čak negde i trudiš da tu energiju preneseš tom nekom. Dešavalo se naravno koliko puta svima nama da budemo u kontaktu sa osobom, dođemo tužni i nesrećni, taj neko samo priča s nama o bilo čemu, lepom vremenu i mi se osjećamo dobro. Znači, primili smo tu neku energiju. To ne znači da smo vampiri. Taj neko je na nekom višem nivou i uspeva da raširi tu svoju energiju i da je ponovo stvori. Ili je došao tu zato što treba u tom trenutku da se nađe tu da bi vam To je već pomogao. poseban slučaj, naravno. Znači, uvek se sve dešava tamo gde treba da se dešava, uvek ste tamo gde treba da budete. I uvek se, nikada se niko nije u vašem životu pojavio zato što je to nešto slučajno. Ne. Ja kažem, ja sam još ranije, naravno, kad radiš sa tom radiestezijom i kako podižeš energiju, onda imaš milion novih pitanja, pa onda malo čitaš, malo pričaš sa ljudima, malo... Onda sam vežbala, čitala sam o tome da možeš da prizoveš nekoga, da možeš da poželiš nekoga, da vidiš. I naravno, uspevala sam da prizovem i uspevala sam da... Bilo je recimo momenata kad sam negde išla, bilo mi je bliže tuda kuda sam krenula, ali ja sam skrenula. Ja ne znam zašto sam skrenula. Ali kad sam ona pomislila, dobro, sad kad sam skrenula, aj sad idem. Naletela sam na nekoga na koga sam trebala da naletim, bla, bla, bla i tako dalje. Mislim, ima i takvih situacija, naravno, kad te negde neko možda prizove. Sećam se jedna, mislim, banalna situacija.
Bila sam, neki sam papire, klasika već, vadila za, da, opština Stari Grad ili tako nešto, za nešto je bilo. I ja sam sad trebala nešto da odem da iskopiram. Ja sam izašla iz opštine i rekla, meni treba kopirnica. Ajde, vodi me. Ja sam krenula na jednu stranu i vrlo brzo sam naišla na kopirnicu. Nisam znala, kažem, taj deo, mislim, baš nešto, kad prolaziš tu da baš ne zagledaš da imaš kopirnica, da nešto možeš da uradiš. Najčešće vidiš mi žene, naročito prodavnice sa cipelama, garderobu, tašne, ovo, ono. Jel? Ove, vi muškarci, verovatno, neke druge stvari. Ali, zaista, kopirnicu niko baš nešto ne primećuje. Ja sam sad rekla, ajde vodi me. Šta god to znači, ja ne znam kome sam se obratila, verovatno sebi, svojoj energiji. Ta me energija odvela. Ba kažem, banalna situacija, ali i nikada ništa nije slučajno. I uvijek se zna, čak i u tim nekim situacijama kada se neko pojavi u nečijem životu. Pitanje je da li sam se, u svakom, uvijek je interakcija u pitanju. Da li ću ja biti ta koja u vašem životu treba nešto da uradi negde, da vas povuče, da vam nešto objasni, da vam... Ili vi da isto negde nekim razgovorom možda otvorite neku temu koja meni, ili neko pitanje da mi razjasnite. Znači, uvek je neka vrsta interakcije i nikada nije slučajno. Često srećemo ljudi koji žive, da tako kažem, u nekom šablonu. I jednostavno koji se trude, ili barem nekad mi se čini misle da se trude da žive zdravo, da žive ispravno, da žive dobro. Ali nekako, kako da kažem, ono kada čovjek pogleda sa strane, to zapravo nije tako. Da, Ali odvela su na oni drugu ubeđeni krajnost. da je to to. I nekako mi se čini da sve više u današnje vreme srećemo tih ljudi šablona koji su nekada bili programirani verovatno putem mas medija tipa radija, televizije, novina, a sada su svi pogasili televizore i prešli su na internet. I sad im internet formira tu neku sliku i onda se pojavljuju, ne znam, razni proroci, spasioci i tako dalje. Uvek se nudi neka čudesna pilula koja leči sve bolesti, apsolutno svi ćemo da živimo 1000 godina. Da. Kako prepoznati ili kako jednostavno, pošto ne može njima da se pomogne, a vi znate, sedeli smo jedno mesto tako, baš s jednim takvim likom, koji je tražio pomoć, a zapravo je došao samo da jednostavno ispriča svoju priču i to je to. Kako prepoznati jednostavno, kako se zaštititi od tih ljudi, ali kažem, sve ih je više, gledam oko sebe, svi oni imaju neku priču i svi znaju sve, apsolutno, to mi je vrlo zanimljivo. Da, to je fascinantno koliko ove ljudi sve živo znaju. E, kažemo, ja ću učiti, to sam jednom onda ono rekla, učit ću sve dotle dok budem znala da ništa ne znam. Ali to što sad svi živi znaju, ja sad, šta znam, uzmete pa pročitate ili odslušate nekog life coacha, ja kažem, zaista nemam ništa protiv tih ljudi, daleko od toga, zaista ima mnogo lepih stvari koje sam ja čula od nekih ljudi koji su mi neke stvari razjasnili. Nemam ništa protiv toga, naprotiv, ali čujem ono s čim trenutno rezoniram. Usvojim ono što mojoj energiji prije, ono gde ja sebe vidim u toj priči. Da li će to reći Pera, Žika, Mika, nebitno je. Znači, usvajam ono s čime ja rezoniram. Ako malo neko radi na sebi, osetit će u razgovoru da mu neko prija. Znači, najobičnija stvar, neko ti prije, neko ti ne prija u razgovoru. Što god to značilo i kako god ti to osjećao. Znači, da sa tom energijom negde rezoniraš. Kažem, prepoznale su se energije. Tako isto kada slušaš raznorazne stvari, slušaš ovaj rekao ovo, ovaj rekao ono, sad sam skoro baš nešto čitala, ovi nutricionisti svi kao treba 3 do 5
ovih obroka, šta ja znam, dve užine, ovo, ono, trte, mrte, češće. Onda se odjednom sad neko pojavljuje koji to uopšte kaže da to uopšte nije tačno, nego mi treba da imamo doručak, ručak, večeru i to je cijela priča, da bi se organizam, bla, bla, bla. Sad svako ima opet neku svoju teoriju. Tvoje je da iz svega toga pronađeš ono što tebi odgovara. Ono s čim ti rezoniraš i s čim se ti na neki način slažeš. Ako se ti zaista slažeš s tim da treba da imaš tri obroka, da jedeš ovo, ovo ili ono, da odeš na posao, da se vratiš kući, da središ kuću, da... Okej, ja to poštujem ako si ti u tome srećan. I to je tvoja sreća. Moja sreća je nešto drugo. Ja ću je graditi onako kako ja hoću. Nema tu neke velike nauke sad po sistemu kako ću ja to prepoznati. Ono što osjetiš kao istina, to je to. Još sam jedan detalj primetio, to je da je nekako sve više zlobe među ljudima. Jeste. Nikako mi nije jasno zašto. Ne znam, stvarno, ja kažem toga, zaista ima jako puno. Ljudi uopšte nisu svesni koliko ih to uništava, koliko ih to... Ne znam zašto ima puno zlobe, zašto su se ljudi prozlili, kako bih rekla. Da li misle da su bitniji, da li misle da će imati više poštovanja, da će se neko, pretpostavljam da ima veze sa strahom, ako ga se neko plaši, onda je on postigao svoj cilj. Ne znam, stvarno ne znam, zaista ja sam primetila da ima jako puno zlobe. To je jedna od najgorih tih loših emocija, jel? Ali jeste, stvarno jako puno ima i to, ono što je neverovatno, ja sam je dosta primetila prema mladim ljudima. I ne znam, ne razumem zašto, nisam se nešto preterano time ni bavila, ali da toga ima, ali dobro. Nestaće. Dobro, nestaće kao i svi. Naravno. Znači, ako sam dobro razumeo ovu priču, nema nam druge nego da se družimo sa prirodom sve više. Da radimo na sebi, da slušamo sebe, da malo pogledamo tu veru o kojoj se mnogi kunu i koji slave po restoranima i koji pune crkve u vreme kad bi to trebalo da budu viđeni. Znači, ne takvu vrstu vere, nego jednostavno malo zaroniti u sebe i možda pitati roditelje kako je to nekada bilo, kako su to bake i deke radile. To je dobro pitanje, skoro me je jedan drugar pitao, ej, nisam te video u crkvi, tad i tad. Ti ja rekao, izvini, stvarno nisam bio. Ali zanimljivo je, sad ne ulazeći u priču, zanimljivo je da mi danas živimo u vremenu da nam je dostupno da možemo da sedemo u kola i da odemo, ne znam, ali Beogradu, bar Bogu hvala, ima crkava toliko, ne znam, okolini Beograda i tako dalje. Kako je došlo do toga? Nije loše pitanje, ali kako je došlo do toga da, eto, sad ste spomenuli da jednostavno, ej, nisam te vidio u crkvi. Zašto to postaje bitno? Zašto to nije, zar to nije negde lična stvar? Zar to Jeste, nije lična lični stvar je. odnos? Zašto sam morao da budem baš u tom hramu? Možda sam taj dan bio na nekom drugom mestu. Ja Da. prosto sam želeo, sad za Uskrs smo bili u jednom hramu jako lepom, kome nikad nisam bio i osjećao sam se prelepo, onako baš je bilo neobično i drugačije, generalno nekako meni zanimljivo, bar da na raznim mestima oslušaš liturgiju, neko peva ovako, neko onako, neko dodaje malo više grčkog, neko malo voli Ruse, malo Da. zanimljivih, zaista može da bude mnogo lep doživljaj, da se mnogo lepo osjećaš. Kako je, kažem, postalo to bitno da pitanje, e, nisam te video, što opet nije loše, bolje nego je, nisam te video, ne znam, U kolu. da, U neki kolu to grozno oko pitanje, da. spomenika ili već ne znam ni ja čega. Pa jeste, mislim, ne znam, kažem,
pojavili su se ljudi koji nisu išli u crkve, pojavili su se ljudi koji su sad, znači, ne veruješ, a onda odjednom dolazi vreme kad je moderno da veruješ i onda sad ti odjednom od toga stvaraš nešto posebno, odlaziš u crkvu da budeš viđen, da bi, ne znam, taj neko rekao, aha, da, i ovaj ide u crkvu. Ne vidim, meni je crkva pre svega nešto gde odem kad osetim potrebu. Prošli put sam rekao da su crkve radiestezijski savršeno nameštene. Ono što ja osetim kada uđem u crkvu je taj savršeni mir, ta čistoća, samog prostora, znači pričali smo prošli put i o prostoru i o svemu tome. Znači, ja u crkvu odem kad imam potrebu, kad treba da nešto kažem, kad treba nešto da razmistri misli. Jer ulazim u crkvu čiste. Ne sad sam ja kao nešto tu posebno. Ne, svi bi takvi trebali da uđemo u crkvu. Znači, bez loših misli. I treba da izađeš iz crkve bez loših misli. Ti, znači, ako ideš u crkvu da bi video ko je tamo bio u vreme kad bi po nečemu trebalo da se ide u crkvu, ja, po nekom prazniku ili tako dalje, da vidiš ko je bio i da vidiš da li taj neko tebe video. Koja je poenta? Mislim, zašto uopšte ideš u crkvu? Znači, takve stvari treba da nestanu. Ti treba da ideš u crkvu zato što to želiš, treba da ideš u džamiju zato što to želiš, zato što osetiš potrebu. Zato što ti treba ta neka vrsta energije, zato što ti treba recimo trenutni taj mir da sedneš. Ja kažem, nekad odem u crkvu i onda sednem onako sa stranima one ove za sedenje i ćutim sama sa sobom. I mnogo mi je lepo. I onda izađem odatle i rešim problem koji me recimo mučio i nisam znala kako da ga rešim. Jednostavno, kao neka vrsta meditacije, odeš u crkvu i bude ti onako kako treba. Naravno, ne kažem da ne treba ići u crkvu uopšte, daleko od toga. Kao što i onda nisam rekla, kažem, ne treba učiti. Ne, treba učiti, treba ići u crkvu, ali treba biti čist u svoj toj želji. Razumem, jer ja osjećam nekad recimo da jednostavno nisi spreman za priču, nisi, ako si ti postoji, ako si trudio, ali jednostavno ne osjetiš se Jeste. spremni u tom trenutku, pa i ako to uradim, ne osjećam tu Jeste. blagost koju treba da osetim i jednostavno tu ispunjenost koju bi, dok sa druge strane nekad onako baš izražena potreba ili na neka mesta duhovna recimo, tu se slažem, kada osetim potrebu, volim da odem, bez obzira koliko su daleko, Jeste. ali prosto te nešto vuče, da tako kažem, osjećaš da to mora u tom trenutku ili treba da se desi u tom trenutku i onda ideš. Da. Razumem potpuno, ali naravno da i češće odlaženje izaziva zavisnost, jel, opet mi pričamo o energiji, pričamo o bliskosti sa višim bićem, jel, što i jeste težnja čoveka da se na kraju sjedini sa tim višim bićem, stvoriteljem svega. Vremenom češćim odlaženjem izaziva se zavisnost, dolazi do navike i onda se stvara taj lepi krug kako su nekada naši stari radili i onda dolazimo do te više vibracije. E sad jedno pitanje, da li imamo neki savet kako jednostavno izignorisati, kako se potruditi da vas neke stvari ne dotaknu. Eto, svi se iznerviramo nekada, evo, mene saobraćaj nervira užasno. Ja ne vozim, pa mene nervira. Dakle, ja se vozim Mene autobusom. nervira, ja tvrdim da postoje, da tačno postoje direktiva da se pravi gužva u Beogradu. Jednostavno, to sam apsolutno siguran, jer nikako ne shvatam šta će gužva na autoputu, 5 sati dnevno je gužva, ne vidim razlog zašto je na autoputu gužva. Prosto mi to potpuno nejasno, onako i ti kad prođeš, niti ima neki udesa i kad nešto se radi, ono, ali ovako iz čista mira se gužve stvaraju. Tvrdim da neko ide i da to namerno radi baš iz tog razloga da bi se ljudi sve više nervirali, da bi jednostavno padali u te neke negativne emocije, samim tim bili podloženi manipulaciji. Kako prevazići to? Da li imate neki savjet, nešto? Pa to je vrlo jednostavno. U principu u životu je sve jednostavno, samo što ga mi komplikujemo da bi delovali verovatno mnogo pametnije. Ali dešavalo mi se, naravno, pošto ja kažem ne vozim,
ali vozim se autobusom. Dešavalo mi se da uđem u autobus, znači krenem kući, uđem u autobus i sad recimo jednu stanicu vozim se pola sata. Tu bi vjerojatno trebalo da se nerviram, ali da li s godinama, da li sa iskustvom, jednostavno znaš da time što ćeš da se nerviraš, nećeš ništa postići, neće taj autobus brže ići ili će se raščistiti nešto. Nemaš potrebu da sebi spuštaš vibraciju, da sebe uništavaš, da sebi kvariš momenat. Sedneš, čekaš, u jednom momentu će taj autobus krenuti, ti ćeš stići tamo gde treba da stigneš, u vreme kad treba da stigneš. Možda si u toj koloni zbog toga što malo napred bi neko istrčao pa bi te udario. Možda te to što sam sedela u tom autobusu spaslo nečega goreg. Možda. Možda nije. Ali ne vidim ni jedan, ni jedin, ali kažem, to je pretpostavljam već povezano sa iskustvom, povezano sa poslom kojim se bavim, povezano s tim da radim na sebi. Zašto bi se nervirala? Mislim, kad si vozač, pretpostavljam da to mnogo drugačije izgleda, jer ja nisam vozač i verovatno te jako nervira kad stojiš, a onda onaj tamo nekako da skrene, pa ne možeš da ga obiđeš, pretpostavljam Pa da... ne, situacije su proste, ja to često čak i pričao. Slažem se, recimo, što sad ono upadneš u gužvu, bože moj, Izaći naravno. ćeš u jednom momentu iz te gužve i Ali to je ovaj, to. tu se nerviram, ali nerviram i druge stvari, recimo, na raskrsnici, on ne može da prođe, a i zatvorite. A ti ne možeš da prođeš, iza mene još 10 ljudi ne može da prođe. Znači, što si to uradio? Gde ćeš ta 2 metra? Šta ti ta 2 metra znače Da, u ljudi toj su koloni koja je, neverovatni, ne znam, 300 da. metara, mislim. Da, kao, prestignete da bi 6 sekundi pre tebe stigao na isto mesto na koje si ti stigao, Ili razumeš, da bi mislim. ispred tebe zakočio i ne znam stao. Da, kao. Ono ludilo. Da, jeste stvarno, ali pa ne znam pravo. To je tako normalno i to je tako, samo ne treba se jednostavno oko toga nervirati. Čemu? Čemu nerviranje? Grozno je kad zaista negde žuriš, kad je ne daj Bože nešto. Ali kad je ne daj Bože nešto, onda ti se sve otvara. Ako treba da se otvori. Ako treba da se otvori, naravno. I ako treba da se otvori, onda je to to. Tako da, verovatno se te gužve prave zbog toga što, kažem, u tim nekim delovima grada, ne znam, nešto rade, pa sad te automobili ne mogu prođu tuda, nego moraju da idu ovuda kao alternativni neki pravci, ovo ono. I najčešće imaju objašnjenje za te neke velike gužve, ti neki gradski oci, da je jako veliki broj automobila, a da su ulice ostale veličine kakve su i Da, zanimljivo da nekada su bile. to bile sada manje nego što su nekad Je, kao, bile. to im je jedino, delo je to vrlo logično. Ranije, mislim, ulice su bile široke, a automobila nije bilo, velikonske zaprege, pa je bilo lepše i prijatnije, ja? Ovaj, kad reče konje, kažem, pre neki dan kod mene u naselju, piše ovako, imam grupu, i piše, kaže, pobego konj. Ja kažem, Bože, ludilo, na 6-7 km od grada konj. Ja sam bila oduševljena, ja sam ga videla. Čovjek nekim, da li ima ergelu, da li ima nešto, Ima, ima ga vidi konja, tamo jel? ergela u više, Da, da. i ovaj, i konj je vratno preskočio što je uradio, pobjegao i on sad, jako ga je lepo čutio onako kako ovaj, on ide, izvidiš se čovjeka koji trči za njim i onda ga uhvati, ovaj, nađen konj. Meni je bilo recimo to fascinantno. Prvo, ja konje jako volim kao životinju, ono je meni onako fascinantno u svojoj lepoti. Divno je to videti recimo ovaj, u Beogradu. I pretpostavljam da u ono vreme kad su konji vukli fijakere i to da je bilo mnogo romantičnije i lepše i interesantnije. I sad kao otprilike ulice su ostale tako široko ovaj, uske, a više automobila, činjenica da je više automobila, jer danas u jednoj porodici imaš po 2-3 automobila, jel? Svakom treba auto, i ti kad pogledaš u automobilu je po jedno, eventualno dvoje, što opet, ko sam ja da nekom kažeš zašto sad nekoga ne povezeš, jel? U tom nekom smislu, ne, tvoj izbor, ti se sam voziš, stajaćeš tu, ali ne vidim razlog da se sad već nerviraš ako već pristaješ na to da se sam ovaj, voziš u toj celoj priči, tako da Tako da apelujemo da skupljate ove stotine prvi put.
Da. Mada, recimo, onaj deo, opet se vraćam na Trg Republike, nikad neću prežaliti ono, kod konja, onaj deo što su napravili, ono, onako, ranije bar bilo malo zelenila i svega onoga. Čini mi se kad su napravili ono da su one nekako ulice, ili se to meni čini, nekako uže, nekako teže se prolazi onim ulicama, znači oko dole u Francusku, ovaj, od ozgo sa Terazija kad se ide, poslavamo u Vasinu, sve mi to deluje mi da je, ne znam, da su te ulice uže nego što su bile, ali nisam možda neko ko... Postoje gradovi, ja sam primetio ti manji, na primjer da još uvijek postoje ono pravilo zelenog talasa, pa kreće se određenom brzinom i ti se otvara, to u Beogradu više ne postoji. Ne. I ja vidim u mojoj ulici, genijalci su namjerno napravili, ja isprobavam sa tu brzinom, s kojom brzinom mogu da prođem kroz oba semafora i potrebna je izuzetno velika brzina da bi se prošlo, što nema razloga, jel? Široka dve trake i tako dalje. Opet kažem, lično mislim da je neko dobio ili ne znaju, ili je neko dobio naređenje, ja verujem više u to naređenje da je neko nekom Da se napravi napravi haos, gužva. kao što policija, ne znam, sad iz nekog razloga, ono ranije u 9 sati je tačno prolazila, znalo se kroz koji kraj ide u 8 sa sirenom, kroz koji ide 9 i to svaki dan, svako veče, svaku noć. Sad malo, malo, pa negde zastanu, pa drže upaljenu rotaciju. Zašto? Ne znam. Verovatno i to neki način pritiska. Ali druga tema je meni zanimljiva. Mi sad primećujemo nešto da sve više i više životinja ljudi počinju da gaje. Nekako mi se to ne čini preterano dobrim. Da čini mi se da možda taj nestanak ljubavi ili tu ljubav koju neko mora da podeli sa nekim, a ne želi da deli sa ljudima ili ne želi da ima dete, nego ne znam, uzme kera. Skoro se mi jedan mladi bračni par objašnjavao kako sad oni se treniraju za dete u tom fazonu tako što imaju kera. Mislim, ja nikad nisam imao životinju, ona Bogu hvala, nekako sam se s tom decom snašao. I ne mislim da je to potrebno da ti sad se treniraš, šta to znači treniram se za dete, mislim, pa nije dete Da. Barcelona ili ne znam šta. Pa mislim šta znači trenirati se, stvarno mi je... Trenira se za dete, tako se Pa da, zove. pripremaju se tako, eto, kao da vide koliko su odgovorni, koliko su ne znam šta. Eto, pa sad imaju kuće od 500-600 evra i tako dalje. Kako je vas ta po tom pitanju, te odjednom neke po meni malo neprirodne zoofilije, da je bukvalno od malo trenera nema stana, da nema nekog lajevog Kao da je drekavca ili nešto tako? to moderno sada. Otprilike moderno je da vi sad kao imate ili psa ili mačku ili neku egzotičnu životinju i pa recimo ove neke tu kao tete koje su recimo starlete. To mi je onako jedan interesantan pojam. Ili neke pevačice, nešto. Tako se slikaju sa tim kao, ne mislim samo kod nas. Toga ima i po belom svetu, se slikaju sa tako nekim kučićima, to je sad kao, ispada da je to sad kao moderno. Ja sam imala psa i bio je ovako jedna pufnica, ja sam od uvek želela da imam psa, naravno, što su moji rekli, taman posla ne dolazi u obzir, a imala sam babu na selu pa sam videla sve ostale životinje, pa između ostalog i psa i konja i kravu i svašta nešto. Pa mi verovatno sam s te strane bila zadovoljena. A onda je sin mlađi, oće psa, oće psa i oće psa. I naravno to je mamu jako brzo i lako nagovorio. Tatu kao malo teže, ali ja. I uzeli smo zlatnog retrivera koji je bio bukvalno jedna pufna. Znači, ta ljubav koju sam dobila od tog psa i tu ljubav koju sam ja njemu dala, to je ja i pas. To nema veze ni sa jednim sinom. Ne vidim razlog da ono što mi treba da mogu da dobijem psa. Ono što tebi pas da, to je stvarno jedino pas može da ti da tu ljubav, a da ne traži ništa za uzvrat, sem da nešto pojede i eventualno da popije vodu. I skoro mi je uginuo taj pas i to mi je onako strašno bilo, čini mi se strašnije nego neke druge stvari.
I zaista je divno to kad ga imaš zato što voliš psa, zato što želiš, ali je užasno velika obaveza. Ali imati psa da bi ti sad tu kao nešto trenirao za roditeljstvo, ili, mislim, to su dve stvari, ali kažem, imati psa, imati uopšte ovaj, kućnog ljubimca, to je sada jako moderno. I onda se kupuju, recimo, ljudski, ovi, kućni ljubimci koji koštaju 1000 evra. Jer je to, ne znam sad, neka tamo rasa. A ima toliko lepi kućiće koje mogu da se usvoje u ovim raznoraznim azilima gde žive onako kako ne treba da žive, jel? Ovi, i meni je to sad mod. Meni je to sad, znači, opet taj jedan niži nivo gde se ti uklapaš u to sivilo normalnosti. Ona je moderna, ona je javna ličnost, ona ima tog i tog psa i ja ću imati tog i tog psa i ja ću biti moderna. To nije lepo ni prema psu. Njega treba da imaš zato što voliš da ga imaš i zato što ga voliš i što on tebe voli, a on tebe bezgranično voli. I zaista nije lepo ni prema toj životinji da je na taj način ovo iskorišćavaš. Ali je to sad očigledno mod postala. A da li je to još jedan od načina udaljavanja od Boga, udaljavanja od ljudi, udaljavanja od sebe? Imati kućnog ljubimca? Pa, ljubav usmeravati prema životinji umjesto prema ljudima. Pa ne mora da znači. Pa ne znam, u stvari. Kažem, ja možda gledam iz vizure nekoga ko je imao porodicu i onda je u tu porodicu doveo psa koga smo obožavali i koji je nas zaista obožavao i jako nam je teško bilo kad je uginuo. Ne mislim, to je jedna vrsta ljubavi, ovo je druga. Meni nije falila ljubav, ni mom detetu nije falila ljubav kad smo uzeli tog psa. Tako da, kao i kad smo o veri pričali, ako je nešto iskreno i ako nešto zaista želiš i ako voliš, onda tu nema preusmeravanja ljubavi. Naprotiv, to mislim, imati psa, voleti i videti koliko on tebe voli, zaista možda ti pomogne da možda iskažeš emocije koje nisi imao. Ali ako ga imaš iz nekih drugih pobuda, onda... Pa, pitam to zato što vidim da se više mladih momaka ili devojaka jednostavno sve manje nekih normalnih veza, sve je više, da kažemo, ono, solista koji šetaju psa, ne znam, ili imaju mačku, nebitno. Znači, da jednostavno kompenzuju tu potrebu za nečijim prisustvom kroz prisustvo života. Toga ima, da, toga ima zaista, zaista dosta. I to je neverovatno, ja kažem, gledam i ovako po ovim restoranima i po ovim kafićima, sedi grupa momaka, na drugi sto sedi grupa devojaka, svi buljaju u ove mobilne telefone. Ja mislim da oni među sobom i pričaju tako što se za stolom dopisuju preko mobilnog. Ne znam šta se dešava sa tim mladim ljudima. Oni su tu neko ko bi trebao najviše da pomogne da se izvučemo iz kaljuge u kojoj jesmo. Ali ovaj... Ima toga da se zaista preusmeravaju svoju ljubav koja im fali. Najčešće u porodici, a posle već i ovu drugu vrstu emocija, da preusmeravaju na životinje i to nije dobro ni prema toj životinji, ni prema njima, ali to je to. Tu opet nema neke mogućnosti nekog savjetovanja u smislu šta treba uraditi. Opet su oni ti koji moraju da se probude, koji treba da pronađu razlog zbog čega su u takvoj situaciji. Zašto su to sebi uradili. Opet je sve u nama. Ja mogu da pričam do četvrtka i nikakav problem nije da pričam. Ja mogu da izgubim glas pričajući. Sve to stoji. Ali ako ta moja priča ne probudi u vama želju da razmislite bar o tome šta je sreća, odnosno u čemu ste srećni, šta je ono što je lepo, a šta je ono što je ružno. Bilo koju rečenicu da izazovete
da zapitate samog sebe, onda sam nešto uradila. Ali ako to ne uredite, ja mogu opet da pričam i da opet ostanemo na istom. Vi ste s te strane, ja sam s ove strane, ja vas poštujem, vi ćete verovatno pokušavati da me ubedite, ne mislim lično vi, nego taj neko preko puta pokušavati da me ubedi koliko to što ja pričam je glupost i koliko to što ja pričam ne pije vodu. Ja se verovatno neću braniti, jer zašto bih se branila? Poštovat ću to što ti u to ne veruješ. Dakle, mogu da tražim od tebe poštovanje ovo što ja verujem, ali to ne znači da ću dobiti. Ja ću to oslušati, ja ću tu stati, tu dalje nema priče. Onda opet je sve na nama samima. I ako bilo koga probudim ovom pričom, da se zamisli, da pomisli šta je to što je lepo, šta je to što ga čini srećnim, pa neka je tuširanje vrelom vodom, lupom, neka je da popije čašu vode ujutru čim se probudi, bilo šta, da neguje cvet. Ako znači ovom pričom probudim bilo koju emociju lepu i nateram i taj neko krene u razmišljanje, ok, ako ne, onda nije vreme. Onda nije vreme da se taj neko probudi ili se neće nikada probuditi i to je to.